Evo, naša patrola nastavlja dalje. Situacija u saobraćaju deluje na izgled normalna. Kao što vidite, putari su sve lepo obeležili. Tu zaista nemamo šta da zamerimo. Na 472. kilometru od Beograda nalazi se pumpa NIS Petrola. Tu možete natočiti i tečni naftni gaz, a možete se i okrepiti. Sve je jasno obeleženo, tu je odvajanje za Novi Sad, a mi nastavljamo pravo.